Evo, danas, evo ga još jedan eksperiment. Vidite li vi ovo? Treba dim da uđe na ovu flašu. Ali to trenutno nešto baš i ne uspeva. Ne, što ne? Isto ti je vazdušni pritisak. Jesi ti uslovi za eksperiment odgovarajući. A da ga dunemo malo, to će da bude viši vazdušni pritisak. Hoće? Tipičkovi. A ovo ide u flaše. Parfem mi je usta od prošlog eksperimenta. Jak! Je ovo otrovno? Koje? Parfem. Gdje? Pa nije baš preporučljivo. Nije strašno, neće da se otvoje. Pa neće tipa da me boli glava, na primjer. Okej. Ajde da se mi vratimo na naš eksperiment. Opet smo s Adamom. Fajn. Dim. I onako već puši. Sad mi je još ovo dovoljno. Ti si baš naumio to da ti uspe. Mučke za ragijom. Kada će da čini se shvatiš u benzinu da tu uopšte ko terorist. Da ti nemoj da kažeš što ne. Oj da piju. Naravno da hoću. Ovo je samo mali eksperiment. Treba nam jači oko. Evaporacija. Neće. A šta pokušavaš baš? Da alkohol evaporiše u dimu i onda zapališ dim. Vatreni dim? Aha. Ali vidiš, imamo slabu rakiju. Treba nam botka. Jebete vlažnost. Ali imam. I vlažnost vazduha. Vlažnost vazduha i te. A da nije da uđemo u kuću, to mi može malo ne vlažno. Mislim da isto to, a? Nećemo da pokući. Zapalimo se živo. Šta sad planiraš? Ne. Ništa. Ej, pa tu se smanje vazduha u tom malom zatvoraču, to će možda veći pritisak vazduha doći. Sve to isto može. To se zove sistem spojenih sudova. Ali veliki je pritisak i visoka vlažnost vazduha. I kažeš da misliš da će da nam uspe. Pa dobro, ovo su eksperimenti. Mnogi ne uspu, a mnogi i uspu. Uspu. Šta sad planiraš? Skalper. I šta sad? Ništa. To je već prošlog eksperimenta!
pas. Ćemo da probamo sa drugom flašom opet, ne? Ali sad ćemo samo ovaj da stavimo. Ujde. Tačno. Dobro, vidimo se mi na drugoj flaši. Op. Zdravo, evo nas na drugoj flaši. Sada ćemo opet ono isto da probamo. Uskoro ćemo. Beži da to. Bežimo mi odavde. Ja sam makar stigu da se naprskam. Dobro, šta ću reći. Pa u parfemi se držao alkohol. Da. Ajde više! Neće. Poljač možda. Nema više tu. Ništa vuče. Ovo sve eksperimenta, više treći drugi put. Ajde još jedan da probamo. A stisni najjače što možeš. Vidiš da ima? Šta se desilo? Upali tu rakiju da ovaj. Ma neće go ide. Da taj je biti. Rakija gori. Da rakija gori još kako. Zašto bi to niko nije rekao? Igra se malo sa zakonima... Čega? Sa zakonima hemije. Igramo se sa zakonima hemije. Da postane vatreni dim. Trebalo bi da uđemo u kuću i to da probamo. Au, da zapalimo kuću, nikako. Inače mi smo sve uz leginju. Više smo dati popijeli. Pa volimo. To su naši eksperimenti. Ua! Okej. Ua! Kako ti misliš da si brži od gasa jebeš? Ja padno. Ne preporučamo da isto od ovoga radite kod kuće. Kao da što mi ni vidio, da mi treba. A neko mora da snimi ovo. Treba li ti kreda? Možda ti nešto da dovršavaš. Ja ti rekao kad ovaj to obeći na YouTube, ti čim sletiš u Brisel, vodi tvoj. Ja!
То я цю старого на YouTube де поставив. Просто ми віддували сам. Ви бачите добре? Край. І може буде каже бача!